Vi ćete biti tu, mi ćemo biti ovdje tu do polnoći ako treba. Znači nema bežanja dok ovo ne odnesete sve kuće. Znači idem sad s njima, a ti sedi ovdje i čuvaj mi mesto. A možeš i da prodaš. Ako hoćeš prodaj, možeš umešti. Hoćeš sve tu, čekaj. Sad ću ja počekaj. Da popne malo više. To ja vas znam. Da, ovako. Ista autora. Nisam još uključio. Otećemo tu. Već više. Nego sam se kažem, nisam još uključio. Možemo ići. Hoćemo ovdje onako. Čuvaj mi mesto. Možda bi neko zauzio sebi. Hoćeš ovdje? Samo da vas čujem. Pipnite gubite. Šta sam dobio? Jao, nema veze, pipna je. Evo, cijelo, evo ovako je stavljeno. Uvijek stoji. Vesna, izvinite, vi ostavite da sedite svo vreme. Nema potrebe da ostavite. Što da pitamo? Da se čuje, Ovama. sad ćeš se ti prijaviti. Ne, ali nemam ni Imat ćeš, ja ti već je. Pa poznajem te i ne poznajem. Pa umljanka tvoja. Ajoj, pa te, ja tebe poznajem. Sigurno da znaš da mi... Kako se prezivaš? Ja sad prezivam sasvim deset. Ne, a kako je bilo? Znaš gdje je Cigina kasapica? Tako, ne, to je moj komšiluk. Vladimira Razor. Sada, jel? Tako je. Odmah prva kuća od U Vlad- Dobrilina čerka. Si ja Dobrilina? Pa znam ja i Dobrilu. To je moja bivša šefa. Jel tako? A di si ti šefa? A šti, je to tva knjiga? Da, moja knjiga, ali nakicam ti to dolazi. Jel možeš to tu da ja stavim pa ćemo mi to posle? Da? Ajde, šta ćemo Tereza iz Minhena. Ajoj, tebe čekam. Što? Imam jednu molbu za tebe, stoj. Da, gdje je zelena torba? Gdje je zelena torba? Ne ta, drugčija zelena. Ajde. Ne ta. Čvrsta zelena torba. Ajde, molim te, nađi, važno je. Evo je. Stani. Stoj. Ne mrdaj. Pa čekaj, tu je bila jedna knjiga. Evo je, nije, jeste. Pročitaj kome ide. Da mi to pošalješ u Nemačku. U Njemačku? Ovoj ženi. Nije u Minhenu, jel? Ne. Može, nema. Vidjet ćeš što je, a tvoju ću posle pisati. Ajde. Alo, jel može samo malo tišine da smirimo novinare pa ćemo onda divaniti, što bi rekli mi u Sremu. Samo tiho da oni mogu da rade. Neće puno, 3 pitanja obećam. A možda i... Ovdje da se vidi pozadnje. Evo ovako. Evo ovako. Zašto Beč? Šta pitate? Da, to će prvo biti, pa onda u kratkoj knjizi, ono u najkraćem što mislite. A jel niste mogli to snimati dok ja budem pričala? Snimat ćemo, ali ovo malo kao uvod da bude najkraći i tome. Onda nećemo dugačko, jel? Neće, kratko, samo mi ćemo sve snimati, ali ja
Veliki pozdrav svima nama koji nas gledate. Ekipa Glasa javnosti nalazi se u Austriji, u Beču, u sali Mokranjac, a povod je promocije knjige Ane Pejić Otete bebe Srbija. Sa nama je Ana Pejić, autor knjige iz udruženja Roditelji nestalih beba Vojvodine. Dobar dan i čestitam vam na ovoj knjizi. Hvala. U Beču smo, recite zbog čega baš Beč, ovo je prva promocija, ako se ne varam. Jeste, ovo je prva promocija, ja bih malo naglas da čuju i ovi koji su u sali. Zašto Beč? Mi smo našu borbu počeli u Beču, pre nekih možda 9 godina, otprilike. Tu ima nekoliko porodica s kojima mi uporedo sarađujemo već godinama i ima jako puno majki kojima fale deca, a žive u Beču. To je jedan od razloga. Drugi od razloga, Beč nam je bliži od Vancouvera, Minhena i tako dalje, a to su sve gradovi gdje smo pozvani. Da li ćemo uopšte stići i da li ćemo doći, vidjet ćemo. Znači, u Beču ima jako puno naših ljudi i jako puno majki svih delova bivše Jugoslavije gde fale deca. Kad kažem bivše Jugoslavije, ima čak i iz Nemačke, kojima fale deca. Znači, porodila se u Nemačkoj, ne živi u Nemačkoj, nego porodila se u Nemačkoj. Znači, ovo je jedna naša sveobuhvatna borba sa ciljem da se ova priča podigne do tih visina i da dođe do naše dece. Onog momenta kad naša deca saznaju da smo mi ti koji njih tražimo i da postoji neka knjiga o toj našoj borbi, tog momenta ta deca se nama jave i mi smo spremni u vrlo kratkom roku da rešimo gde su njihovi biološki roditelji. To nije teško i to nije problem. Problem je kada majka traži dete, a ne kada dete traži majku. Znači, sada smo već jedno vreme rešili da okrenemo priču, da kroz javnost animiramo decu i da na taj način pokušamo da dođemo do istine šta se s ovom decom desile. Ova knjiga se zove Otete bebe Srbije. Zašto? Zato što postoji knjiga Otete bebe Italije, postoji knjiga Otete bebe Nemačke, postoji knjiga Otete bebe Španije, postoji knjiga Otete bebe Irske, a ja sam želela da ovde piše Otete bebe Bosne i Hercegovine, Otete bebe Slovenije, Otete bebe Makedonije. Zato sam prvu knjigu stavila Srbija. Znači, ne zato što ovde nema, ima ovde i Jugoslavije, ima tu svega, ali je cilj da se svaka republika obradi kao što se obradila i ova knjiga. Znači, to je jedan zajednički kriminal koji je bio umrežen na prostorima celog Balkana i malte ne cele istočne Evrope, a eto vidimo i da nije samo istočna Evropa, nego ima i središnje Evrope. Hvala vam na čestitke, ja sam došla ovde u Beč da donesem ovu knjigu. Mi nismo imali promociju ni u Beogradu, ni u Rumi, ni u Novom Sadu, imat ćemo, ne kažem da nećemo, ali smo želeli da damo ozbiljnost ovoj priči i da pokažemo da je ovo istorijski moment. Zašto? Zato što se ovim ženama koje se ovde nalaze, 50% njih traže decu, njima se negira to da je njihovo dete oteto. Njima negira njihova država, njima negira moja država, njima negiraju njihovi članovi šire porodice i uvek ide pitanje, a gde to piše? Evo piše. Znači, nemojte više nikada dozvoliti da vam neko uvredi i da kaže da otmice deca nije bilo. Trgovina decom je kriminal koji je iznad kriminala droge, oružja i svih ostalih. Znači, više novca se valja kroz ovaj kriminal nego kroz sve druge zajedno kriminale. Znači, ovo je najveći kriminal koji postoji trenutno u svetu. Cilj ovoga svega je da se to više nikad nikome ne desi. Knjiga daje uputstvo šta činiti, na čega obratiti pažnju i tako dalje.
Mi smo proganjani, mi smo zaustavljani, mi smo lagani, to sve u knjizi piše, imena, dokumenta, doktori, političari i tako dalje. Ja se samo nadam da ću preživjeti ovu knjigu, a i ako ne preživim neće biti šteta. Znači, ova knjiga je otvoreno napisana sa svim dokazima o krađi beba. To je kriminal od Drugog svjetskog rata koji traje i danas. Eto, toliko. Evo, samo još jedno kratko pitanje. Već ste pomenuli da su ovde žene, majke iz mnogih delova bivše Jugoslavije, ne samo iz Srbije, ali i van bivše Jugoslavije. Mogu li otete bebe da na neki način ujedine region bivše Jugoslavije i šire i da li mogu tako ujedinjeni da se doprinese bržem rešavanju i dolaženju do istine o ovom veoma velikom problemu? Vidite, da. Vidite, otmica beba je bila uvezana u svim državama i ne može se rešiti bez kontakta svih država. Većina dece, čućete danas priče od roditelja, ako je rođeno u jednoj republici, nestalo je u drugoj republici. Znači, moje lično mišljenje je da su republike i podeljene da se mnogi zločini ne bi otkrili. Da bi se zločini završili i otkrili, moraju biti saradnje između tih država. Ovde nije cilj o nikakvom bratstvu i jedinstvu i o nikakvom pravljenju neke novih država, nego o saradnji majke koja je jednako u bolu iz svih država. Znači, iz ove, iz one, nema veze kako se ko zove, nema veze ko gde živi. Zločinci nisu bili osetljivi na nacionalno pitanje. Njih je zanimao samo novac. Znači, to je čista trgovina i u naučnom radu koji je gotov i koji treba da izađe do maja, a rade ga svetski istražitelji, ne mi, stoji da je ovo trgovina ljudima. Stoji da je ovo uvezano u jedan veći zločin, a to je zločin na nivou država, čovečanstva, Evrope, sveta i tako dalje. Ovo su lanci koji su bili zaštićeni po svim državama i po svim vladama. Znači, mi smo se uhvatili u koštac s nečim što je ogroman kriminal i što verovatno nećemo moći sami rešiti bez pomoći i vlada, i država, i policija, i tako dalje, i tako dalje. Ali u svakom slučaju krećemo, pokušavamo. Hvala vam i srećno. Molim. Puno uspeha u ovoj vašoj borbi, ne samo vašoj, nego zajedničkoj borbi. Hvala vama što ste došli iz Srbije i što ste nam dali podršku. Evo, ja bih sada zamolila domaćicu. Da, neka stoji. Domaćicu Tanju, koja je izgleda tu, evo ga, pa bi je zamolila da, pošto je ona i njene kolege koji su ovde, Evo Sano. Da, i samo stanite negde u stranu da malo popričamo, ima knjiga, bit će dovoljno za sve. Ja bi zamolila nekog iz domaćina, iz Mokranca da dođe. Ako ima nekog tu zaposlenog ili ko vam je dao ovu salu. Pozovi Sašu, Malina. Da dođe, mi smo eto jednu knjigu sa posvetom napisali domaćinu i napravili smo jednu zahvalnicu i uramili i vidim da imaju puno ovih diploma na zidu. Da, vidite kako se to zapetljalo, idemo prvo knjiga. Znači, da se skine ovaj karton i da se to stavi ovde na zid negde. Ovo je za vas, da vam se zahvalimo, da znate da smo jednog dana bili kod vas. I ovu knjigu da stavite negde na sto, pa nek ljudi listaju, cepaju. Kad je iscepaju, donećemo drugu. Hvala vam na svemu. Evo vam i ova torba i malo Mirkovače da zalijete u zdravlje naše. Eto. Prvo da pitam... Da, ajde. Evo ovako, ja sam htjela da vam poželim dobroveče, da vam se zahvalim što ste došli svi. Ja sam Tanja Spasić, predsednica udruženja Nikola Tesla u
svetu. Mi smo jedno mlado udruženje, ali nadam se da ćemo imati ozbiljne projekte. Mnogo mi je drago što su u ovom broju došli. Izvinjavam se ljudima koji stoje, koji nemaju mesto da sede. Kamte sreće da nas i još više, pa da svi stojimo i da podržimo ovu temu za koju se Ana bori godinama. Nadam se da će se o ovome pričati, da se više neće ćutati i da ćemo probiti nova vrata, nove okvire u ovoj priči. Hvala vam još jednom. Ajde da ustanem da se bolje vidimo. Dakle, dragi prijatelji, želim da vas sve pozdravim u ime izdavačke kuće Pešić i sinovi iz Beograda, jedinog izdavača prečutane istorije sa prostora Balkana, da vam poželim dobroveče i dobrodošli na prvu prezentaciju knjige Otete bebe Srbija, autorke Ane Pejić. O knjizi će osim autorke govoriti i dr. Jelović, a govorit će i nekolicina majki koje su, nažalost, imale tu, rekla bih, najužasniju sudbinu koju jedna majka može da ima, a to je da svoje tek novorođeno dete ima pa nema. Ali dužnost mi nalaže da vam kao izdavač kažem nekoliko reči zbog čega je jedan izdavač prečutane istorije odlučio da ovakvu jednu knjigu objavi. Možda neki među vama znaju, mi se 30 godina nalazimo u jednom projektu koji se zove Biti u misiji samosvesti, a ne samoljublja, i kroz vreme koje je proteklo, dakle kroz proteklih 30 godina, objavili smo preko 600 knjiga naše prečutane istorije. I odmah na početku želim da vam kažem da je naša istorija u velikoj meri prečutana, falsifikovana, iskreirana i da se kao takva i dalje nudi našim mladim generacijama, našim đacima, počevši od prvog razreda osnovne škole pa sve do fakulteta i tako redom, a da je to jedan od suštinskih problema, da je to nešto što ne dozvoljava da mi imamo tačan pregled onoga što se u povijesti dogodilo, pa prema tome nismo u stanju da svoj identitet kao narod izgradimo u punoj meri. Vidite, ova knjiga koja govori o otetim bebama Srbije i šire, je upravo nešto što takođe pripada istoriji. Neću reći da se to ne dešava danas, ali budući da, kao što ste malo pre mogli da čujete, Ana je o tome rekla rečenicu, a nadam se da će reći još i koju. Dakle, to je jedan problem koji traje u našoj državi od 45. godine do danas i dalje. A ono što se danas dogodi, dragi prijatelji, već sutra postaje istorija. Tako da je problem otetih beba takođe jedna istorija o kojoj treba da znamo istinu, kako ne bismo naš život zasnivali na lažima. Mi do duše živimo u jednom globalnom vremenu velike laži, ali hajde da se potrudimo, da napravimo jedan korak, da budemo dovoljno hrabri i da ono što se danas dešava pred našim očima ne gledamo kao lobotomisani ljudi koji su pod uticajem medija, koji svakodnevno lažu i koji nam serviraju dezinformacije, koji su ubice naše stvarnosti, nego da pokušamo da gledamo na stvari iz perspektive normalnih, osvešćenih ljudi. Vidite, moj prvi susret sa ovom temom, sa temom nestalih beba, dogodio se 2002. godine. Tada sam ja, kao izdavač, učestvovala na sajmu knjiga u Beogradu, to je veliki međunarodni sajam knjiga, i u jednom trenutku pojavio se na mom štandu jedan mladi čovek i zamolio je da knjigu koju je doneo u ogromnim količinama, u nekoliko paketa, da stavim negde da bude vidljiva. Ja sam pitala o kakvoj je knjizi reč. Mi, izdavači, imamo obavezu
da na sajmovima knjiga izložimo samo naša sopstvena izdanja. On je rekao, gospođo, o tome ne sme ni da vam kaže, ali radi se o jednoj suštanstveno jasnoj i veoma važnoj činjenici, a ona se tiče otimačine beba. I kaže, verujte, neko mi je preporučio da dođem na vaš štand, jer niko drugi na štandovima širom sajma, a on podrazumeva preko 1000 izdavača, nije teo da ovu našu knjigu pokaže javnosti. I ja sam tada prvi put videla knjigu koja se zvala Rođeni da nestanu. To je bio, koliko se Miša sećam, Risović, Miša Risović, novinar Novosti. novinar Novosti, koji je imao dovoljno hrabrosti i dovoljno strasti da uđe u borbu za pravdu otetih beba. Kasnije sam upoznavala kako je vreme prolazilo, jel tako, i mnoge druge ljude koji su bili iz ove priče, dok na kraju, a to je bilo pre nešto više od par meseci, se nije i sama Ana javila i rekla da ima knjigu za mene i da bi htela da ta knjiga izađe baš u kući Vešić i sinovi, dakle u kući izdavača koji se bavi prećutanom istorijom, jer ovde se radi o prećutanom istoriji, o prećutanoj istini, a nema ništa gore nego kada istoriju prećutkujete, a to znači da je falsifikujete, a to znači da je kreirate, a to znači da namećete nešto što nije istina. I kada je Ana donela knjigu Otete bebe Srbije, dragi prijatelji, ja sam bila apsolutno, ne mogu da kažem fascinirana, jer ova priča ne može nikog da fascinira do te mere, ali može da vas zgrozi jednom količinom istorijskih fakata koji su u njoj navedeni, jednom količinom dokumenata koji neporecivo govore u prilog onoga što ona tvrdi, što tvrde sve ove žene koje sede danas ovde, koje su došle sa nama juče iz Beograda u Beč, a takođe i sa količinom svih tih svedočanstava koja nisu samo pripadnost Srbiji, tako, već su i u drugim republikama širom bivše Jugoslavije. Malo pre ste čuli razlog zbog čega je ova prva promocija ove knjige umesto u Rumi, umesto u Beogradu, umesto u nekom drugom gradu Srbije, baš ovde u Beču, i to mi je neizmerno drago, ni ja nisam znala taj razlog. Ali ono što sam još htjela da vam kažem, što je moje definitivno mišljenje kada je reč o otetim bebama. Ovde se nalaze neke neverovatne brojke. I to su brojke koje ne možete sumnjati, zato što rezultati do kojih se došlo ovde postoje štampani, dokumentovano prikazani pred vama, i to je ono što uvek kažemo, pa to je ona gola istina pred kojom ostajemo zatečeni. A zatečeni smo upravo tim grandiozno, ogromno, užasavajućim zločinom koji su ovde, a upotrebit ću reč, koji su ovde poput genocida, ali ovoga puta nad sopstvenim narodom uradili niko drugi nego pripadnici istog tog naroda, otimajući decu, preprodajući je i šaljući je u jednu potpuno neizvesnu sudbinu, u jednu potpuno neizvesnu budućnost, tako da kad ta deca jednoga dana odrastu, ne znaju ni ko su, ni šta su, ni zbog čega su tu, onako kako im je sudbina odredila. Dakle, to je jedna vrsta, po mom mišljenju, jednog smišljenog, ne samo organizovanog kriminalnog poduhvata, nego i jedna svojevrsna misija genocida nad sopstvenim narodom. To je ono što ćete imati prilike da suočavajući se sa
dokumentima iz ove knjige uvidite i sami. A čini mi se, ne bih želela da dugo pričam, a da o ovome mogu da vam pričam do sutra, iako nije lično moja tema, a čini mi se da je ovo samo jedan mali korak i da bez vaše podrške u svemu ovome, što Ana Pejić radi već malo pre ste čuli 9 godina. Nije malo 9 godina, znate, nije malo ni godinu, ni 2, ni 3 naših života kada posvetite nekoj temi. 9 godina, to je jedan dug period, ali je on bio plodotvoran zato što je rezultat tih plodova objavljen upravo ovde. Ovde između korica ove knjige. I kažem još jednom, neće taj plod biti uspešan i neće se okončati pozitivno ukoliko svi ne budemo bili na strani prećutane istorije, zapravo na strani razotkrivanja svih onih laži, svih onih falsifikata koji se i dalje prešutljuju u našim medijima, u našim institucijama koje su urušene do te mere, do mere neprepoznavanja. Ne bih više da zamaram vašu pažnju, vola bih da čujete i autorku i ove druge ljude. Hvala vam što ste nas počestvovali ovako velikim brojem ovde i hvala još jednom. Nadam se da ovo neće biti naš poslednji. Sad ovako, mi se ne žurimo, se vi žurite? Ne. Znači ići ćemo lepo polako da se i družimo i pričamo i dešifrujemo i razgovaramo i odgovaramo. Ja znam da svako od vas nešto o ovome zna i nešto želi da kaže. Skoro svako. Ajde. To šta ja radim i šta ja pričam manje više vi znate. Ja verujem da ste vi to pratili. Ima ljudi koji pomno prate studiozno. Evo, gospođa moja Rumljanke i ovi, evo, ovaj gospođa došla iz Belgije, ima vas tu iz Nemačke, ima vas tu iz Francuske, ima vas tu iz raznih država. Ja ću pre nego što krenemo nekim drugim putem, da zamolim jednog čoveka koji je s nama od prvog dana, koji je jedan od retkih lekara koji je stao uz nas. Da li je razlog što je on stao uz nas to što je i njemu uzeto dete, sad će on o tome da priča na tenane, koji je izlazio na televiziju javno. Znate, jako je bilo teško biti pionir u ovom poslu, jako teško. Suočavali smo se sa zonom sumraka. Znači, kad god se negdje pojavimo, gledaju nas iz svih uglova, da li smo mi baš u vinklu, što bi rekli, ili je to zaista tako bilo. Da bi to prošlo, moralo je da bude ljudi koji su od autoriteta, koji su od mudrosti, znanja i pameti, pa je, eto, on jedan od toga. To je profesor dr. Goran Belojević. Pozdravite ga, pa da čujemo šta on ima da nam kaže. Hvala, Ana. Ponovit ćemo ime Goran Belojević. Ja sam redovni profesor Medicinskog fakulteta u Beogradu. Ne kažem nikad u penziji, ja govorim u povereništvu. Zašto govorim u povereništvu? Pa zato što sam ja poverilac Republike Srbije. Moraju da mi vrate pare koje sam 40 godina ulagao. Ja sebe ne zovem penzioner. Ja sam poverilac i savjetujem svim penzionerima, zovite sebe, ja sam poverilac. Morate da mi vratite pare. I onda se mnogo bolje osjećate. Ne daje vam Vučić pare, ne daje vam niko pare, oni vraćaju pare vama. Vučić je vaš dužnik i mora da gleda što pre da otplatite pare. Ako poveća penziju, on samo što pre otplaćuje vama dug. Ništa drugo. Ne povećavamo nama ništa. On samo otplaćuje vama dug. Eto savjet, mnogo ćete se bolje osjećati, dragi penzioneri, kad kažete mi smo poverioci i ulazimo u bio kao poverioc i prema njima se obraćamo kao dužnicima. Dužnicima koji moraju da vam vrate pare. Eto, toliko jedan savjet. Dobro je za rešavanje
posebno depresije i stresa, jer je vrlo često, kad kažete penzioner, oni vas sažaljevaju. Neće biti. Neće biti. Poverilac se ne sažaljeva. Sažaljeva se dužnik, ne poverilac. Eto, toliko malo da promenimo, što kažu da malo olabavimo atmosferu, bolje se osjećamo, je li tako? I ja malo se dižem svoje samopouzdanje, znate. Šta ću ja uopšte ovde i zašto ja ovde uopšte govorim? Neću govoriti o svom ličnom iskustvu, jer mislim da ono u ovom kontekstu nije važno. Svi, majke, sve imaju svoje lično iskustvo i moje lično iskustvo sada nije važno. Uopšte nije važno. Važno je što drugo. Mislim da je jako važno da se odbrani profesija, koja je zaštićena Hipokratovom zakletvom. Od koga da se odbrani profesija? Mora da se odbrani profesija od đavoljih izaslanika u belim mantilima. I Jozef Mengele je bio lekar. On je isto položio Hipokratovu zakletvu. On je bio odličan lekar, izuzetan stručnjak. On je radio eksperimente i mnogi od njegovih eksperimenata koriste se u današnjoj nauci, da znate, medicinskoj nauci. Rezultati eksperimenata u Auschwitzu se koriste u današnjoj medicinskoj nauci. Eksperimenti na otprilike 3000 blizanaca koje Mengele obavio se koriste u današnjoj nauci. Isto tako eksperimenti na obolelima od tuberkuloze. On je bio izuzetan lekar, kao što su i mnogi od ovih akušera i babica bili izuzetni medicinski radnici, ali moralne nakaze, zločinci. Zašto? Zato što medicinski fakultet ne može da vas etički ispravi. Ako ste moralna nakaza, vi ćete dobiti znanje, ali ako ste, znači, etička nakaza, ako ste zločinac, vi ostajete zločinac i radit ćete u medicini kao zločinac. Prema tome nema nikakve razlike, apsolutno nikakve razlike između Jozefa Mengelea i akušera i babica koji su otimali decu od majki porodilja. Apsolutno nikakve razlike. To su zločinci. Svaki na svoju stranu odlični stručnjaci, ali moralne nakaze i zločinci. Od njih medicinska struka mora da se opere, da se njih kloni. Nema nikakve tu solidarnosti sa njima. To su zločinci koje treba goniti na kraj sveta. Citirat ću Evanđelje: sve što je sakriveno otkriće se. Sve što je tajno saznaće se. To od nas ne zavisi. Znači, ova knjiga upravo doprinosi tome, jer stari Latini su rekli verba volant, scripta manent. Reči lete, napisano ostaje. Znači, ovo je Božja stvar. Ovo je Božja ruka. Ovo je Božja ruka. Nije ovo samo Ana Pejić. Ovo je Božja ruka. Prema onome, ostvarenju onoga što piše u Evanđelju. Otkriće se zločinci. Otkriće se sami. Uveren sam u to. Otkriće se sami jer će savest proraditi. Bog će u njima progovoriti, počeće da govore. Nema ničeg, ne može da se reši dok ne počnu da čujemo priznanja ljudi. Dok ne počnu da govore ljudi koji su pravili zločin i da priznaju. Onda će se to početi odmotavati. Neće biti više potrebno nikakve istrage. Jer kad prizna zločinac, onda je gotovo. Kad počne priznanje, slučaj je rešen. Ne treba suđenje više. Zločinac koji priznaje zločin, prekida se suđenje. Prekida se suđenje. A još kad počne da govori kao svedok saradnik, otkriva se zločin koji je masovan. I to će biti sigurno, jer tako kaže Evanđelje,
tako kaže evanđelje, tako će biti. Sigurno će biti. Znači, Anu vodi Božja ruka. Ona to možda ne zna, ali ja sam uveren u to. To je pisala Božja ruka. Kao lekar, stručnjak, imao sam prilike da čitam izveštaje, jer mene zanimaju medicinski izveštaj. Znači, struka me zanima. Bio sam zapanjen onim što sam pročitao. Ispalo je da je cela Srbija poplavljena, da su sva porodilišta poplavljena, jer u njima nema kalupa. Nema dokaza da su obdukcije obavljene. Nijedna jedina. A obdukcije su dokaz smrti. Recimo. Potpuno sam uveren da su svi obdukcioni nalazi u slučajima gde su očigledna otimačine dece, otmice, fabrikovane. Zašto to govorim? Sada radim kao glavni urednik u 2 međunarodna časopisa. Znači, bavio sam se, čitav život sam se uglavnom bavio naukom, manje radom s pacijentima, ali naukom, pre svega naukom. Nauka se objavljuje u časopisima. U časopisima se objavljuju radovi, naučni radovi. Svedok sam ne malog broja, potpuno izmišljenih naučnih radova, u kojima se izmišlja sve. Izmišljaju se pacijenti, izmišljaju se događaji, izmišljaju se bolesti, izmišlja se statistika. Svedok sam da se to događalo i na Medicinskom fakultetu u Beogradu, gde su izmišljani doktorati, sve izmišljeno. Kada može da se izmisli doktorat, onda ništa nije tako lako kao izmisliti obdukcioni nalaz. Fabrikovati ga. Ne postoji. Fabrikovati. Jer to je osnova, to je dokaz umrlog deteta koje nije umrlo. Jer, zašto? Nema leša. Gde je leš? Nema. Kakvi su odgovori? Sahranjeno u okrugu bolnice, spaljeno dete. Nestalo dete, nestalo. Ne znam gde je leš. A zna se, osnova kriminalistike, nema zločina ako nema leša. Ne možeš da dokažeš zločin ako nema leša. Nema leša, umrlo dete, pa nije umrlo dete, dete živi. Dete živi. Gde je? Ne znam. Šta je dokaz? Obdukcioni nalaz koji je isfabrikovan. Potpuno isfabrikovan. Nalazi, kao ono što sam čitao, to su neverovatne stvari. To su takve učestanosti sepsi. Sepsa je trovanje krvi. To je ekstremno retka situacija kod novorođenčeta da ima sepsu. Ekstremno. Teške srčane mane koje su izuzetno retke. Ispade da u Srbiji svako 30 od 40 dete ima tešku smrtonosnu manu. Pupčane vrpce omotane oko asfikcije, udisanje plodove vode, respiratorni distres. Ispade da je Srbija najbolesnija nacija na svetu. Da se rađaju nešto što je prirodno, postalo je najrizičniji događaj u medicini. Dakle, porođaj koji je potpuno prirodna stvar jedna i gde su problemi ekstremno retki u porođaju. 95% porođaja su prirodni porođaji i ne nose nikakav rizik. 5% porođaja nosi određeni rizik i tu lekar treba da pomogne. Sad ovde ispada da je suprotno. Da je porođaj strašno rizična stvar i da na sve strane umiru deca. Zašto kažem đavolji izaslanici? Onaj koji nasrće na majku i njeno čedo, nasrće na Božje bića. Majka porodi majka i njeno čedo koje je rodila, to su Božja bića. Taj zločinac koji nasrće na majku i njeno čedo koji su bespomoćni, oni su bespomoćni, oni se ne mogu odbraniti. Ne može novorođenče da nestane, jer ono ne može da hoda. Njega morate da otmete. Ne može novorođenče da nestane. Morate ga oteti. Znači, u pitanju je član 134 krivičnog zakonika. Otmica, stav 3,
Otmica maloletnog deteta od strane organizovane kriminalne grupe pretnja je 5 do 15 godina teške robije. Kao ubistvo. To je ubistvo, isto kao ubistvo. Pored toga, to je član 389 trgovina ljudima, jer se otima dete da bi se prodalo. Nema tu nikakve potrebe ni za kakvim posebnim pravilnicima i zakonima o prikupljanju nekakvih podataka. Znači, to se rešava tako, ako porodica želi da, odnosno država želi to da reši. A rešit će se ovo i bez države, to vam garantujem, jer je evanđelje tako kaže. Tako će biti. Javit će se sami. Bog će ih naterati, savest će probuditi nekim od tih zločinaca da počnu da govore, jer neće imati mira ni na ovom ni na onom svetu. Neće nigde naći mir. Apsolutno nigde. I progovorit će, kad tad, moraju da progovore. Ali država, ako želi to da reši, ne može to da reši ovim tužilaštvom u Srbiji, koja ne može da reši ni nastrešnicu. Ne može to tužilaštvo da reši. To može da reši samo poseban odred u okviru tužilaštva za organizovani kriminal, ali ne ni tužilaštvo za organizovani kriminal. To mora biti poseban odred tužilaca koji moraju biti naoružani i koji moraju imati široka ovlašćenja kao je imao Elliot Ness u Americi. Jer Elliot Ness ne bi nikad zatvorio Al Caponea da nije imao posebnu grupu nepotkupljivih tužilaca, jer su svi u Americi bili korumpirani. I Al Capone ne bi nikad završio u Alcatrazu da nisu imali 15 nepotkupljivih tužilaca, untouchables ili nedodirljivi. To Srbiji treba. Koji su imali najšira ovlašćenja da mogu da uđu u stan predsednika države. Znači da nema mesta koje ne mogu da otvore. To je ono što Srbiji treba. Ovo tužilaštvo, ovo korumpirano društvo i to, neće nikad ništa da uradi. Znači, jedino takva grupa tužilaca u okviru tužilaštva za organizovani kriminal, koja je posebni odred naoružanih tužilaca, koji mogu da upadnu u svako porodilište, u svaku policijsku pasoško odeljenje, u svaki matičarski ured, na granicu, gde god. Znači, gde god da mogu da upadnu i da prevrnu sve od poda do plafona. Dok toga ne bude, neće biti rešeno ništa. To je ono što je Srbiji potrebno. A moje je samo da javno govorim. Da znate da se imam mnogo problema, zato što neki su me smatrali ludim, to vam otvoreno kažem, da sam potpuno poremećen, da sam nestručan, da lupetam, bilo je toga, da pričam nešto protiv svojih kolega, to nisu moje kolege. To nisu moje kolege. To govorim zbog toga što je to prva karika. Nema otmice dok beli mantil ne počne. Ne počinje policajac i matičar, počinje beli mantil. Dakle, majka dolazi, ona se ne porađa u svojoj kući. Kao što bi mogla da se porodi u svojoj kući, ne bi joj nikad niko mogao da otme dete. Ona se ne porađa u privatnoj bolnici. To se ne događa u privatnim bolnicama. Ona svoje poverenje daje državi. Rađa svoje čedo koje daje Srbiji. A uzvrćaju se tako što se to čedo otima. Otima Srbija otima čedo od majke, koja je državljanka Srbije. A šta je Srbija bez majke? Pa ništa. Znači, Srbija ne postoji. Nije Srbija slučajno ženskog roda. To nije slučajno. I za uzvrat otimaju se dete. Ona poklanja svoje poverenje, dolazi u porodilište, vidimo šta se događa sada. Akušersko nasilje. Kakvo bre akušersko nasilje? Kakvo akušersko nasilje? Prema kome? Su to lekari? To treba sve pohapsiti. Nisu naravno svi, manjina je, ali treba sve pohapsiti, odmah. Ne smeju žene da se žale na akušersko nasilje. Obraća im se sa kravo jedna, šta si radila,
A mogla si da radiš one stvari, sad mi tu vrištiš, kukaš i tako dalje. To je tačno što doktor kaže. To smo svi prošli. Svi smo prošli. Čekaju novac da im se da. Jedna porodilja mora da ide u bolnicu i da pravi finansijsku konstrukciju. Kome će sve da novac? Babici, kome? Više ni ne zna kome treba da novac. A oni se svi prave ludi. Ili otvoreno traže novac. Zdravstveni sistem Srbije je trula lešina. Ona se raspada u truleži. Ona mora potpuno da se sruši i da se izgradi novi sistem. Potpuno novi sistem u kome mesta za ovakve zločince neće biti. U kome će majka, porodilja i njeno dete da bude na pijedestalu. Toliko od mene. Da, videli ste tu odlučnost i videli ste tu pamet i tu nema više zaustavljanja. To je prisutno kod svih, a sad ću zamoliti majku Gocu da isto jednu doktoricu da dođe i da nam još nešto kaže što niste dosta čuli. Znači, isto se radi o otmici dece, isto se radi o traženju deteta, isto se radi, ali i Goca je lekar. U tome razlika što je i ona majka i njoj su uzeli dete. Gocin slučaj je zanimljiv dok ona ne dođe, ona je žena i starija i bolesna i do zadnje kapi krvi i snage će tražiti to svoje dete. Njeno dete nije uzeto na rođenju, njeno dete je bilo poveće kad je uzeto. Pa ćete čuti kako je to bilo. Ajde, Goco, molim te, polako. Skupi snage, ona je... Samo da me ovako malo prikače. Trenutak. Ovo je moj sin. Želela bih da bude ovde ispred mene. Tako je. Imam još jednu slikicu. Ovo sam ja. U naručju je moj sin. Dragi moji. Prvo, čuli ste, ja sam doktorka Gordana Radelić. I ja sam majka kojoj je sin proglašen mrtvim. Bilo je to davne 82. godine. Verujte mi, ja kao verovatno i moj kolega nismo mogli ni na kraj mozga da shvatimo da u našoj zemlji, među našim kolegama, postoje takvi neljudi koji majkama iz naručja uzimaju bebe da bi stekli materijalnu korist ili bolje radno mesto. Nisam, i ako me pitate kako vi kao lekar 82. godine ste to dozvolili i niste znali, nisam znala, nisam verovala u to. I onda, da sam znala, naravno, da ne bih moje dete poverila Institutu za majku i dete. Ja sam mog sina iznela sa ginekološko-akušerske klinike zahvaljujući tome što smo imali prijatelja kućnog ginekologa. I verujte, ono što propusti Deli Radivoje dočeka starina Novač ili obrnuto.
Nažalost, došao je i juni mesec, znači 1. februara sam ga rodila, a onda je moj sin u junu mesecu dobio visoku temperaturu. Svi mi, i vi, i mi, lekari, učinimo sve da našim bebama pomognemo kad se to desi. Učinila sam sve što je do mene, što je bilo do pedijatara na VMA, jer je moj muž bivši bio vojno lice, i pedijatara u domovima zdravlja. Nisu mu mogli pomoći i jednog dana smo ga 19. juna odveli na Institut za majku i dete. I sad ponavljam, kamo sreće da nismo, ali jesmo. Dete su stavili na intenzivnu negu. Vi znate da na intenzivnu negu nema pristup roditelja. Ja sam to poštovala, iako sam tada već bila lekar u hitnoj pomoći u Aranđelovcu. Svaki dan, pošto sam još bila na porodiljskom, bila sam na terasi 6. sprata intenzivne nege i posmatrala boksić mog deteta. Njegove muke, njegov put ka ozdravljenju. I onda osvanuje za mene najcrnji datum u mom životu. 13. juli te 82. godine. U 10:30 mi profesor Borivoje Marjanović, koji je vodio moje dete, saopštava da je moje dete ozdravilo. A svi znate da to znači da nema simptoma bolesti izlečenja. Govori mi da će za 2 sata otpustiti dete, jer mora završiti vizitu na svim odelenjima, a institut ima jako puno odelenja, i dok napiše otpusnu listu. Za to vreme ja sam otišla po moju rođenu sestru koja je stomatolog, da zajedno iznesemo našeg Nevena iz bolnice. Iz nestrpljenja moja sestra kao tetka prelazi na terasu instituta, prelazim i ja za njom, bile smo pršave, lepo to uradimo i u prvoj prostoriji vidimo našeg Nevena, ozdravljenog, kako lijepo se igra sa svojim ručicama, nogicama. Sestra mu se obrati tepanjem, naravno, pošto je bio juli mesec, prozor je bio otvoren na kip, on je to čuo i okrenuo se prema nama i nasmejao. To je posljednja slika koju ja nosim 43 godine u mojoj glavi. Nas je isterala sa terase medicinska sestra. Samo što smo sa terase izašli ispred vrata intenzivne nege, da sad sačekamo da nam dete predaju, jel? Zapakovano. Dolazi profesor, je lepo te doktore kvalifikovao. Jedan kolega koji je tada bio na specijalizaciji, doktor Mario Abinun, dok sam živa pomenjuću ga, iako on to ne može da podnese. Dolazi sve roditelje koji su došli da čuju nešto o svojoj deci, jer je to intenzivna nega, sve ih otpušta, mene uvodi u prostor intenzivne nege u koji 20 dana nisam smela da uđem. Kad me je uveo u taj prostor, ne gledajući me u oči, saopštava mi: vaše dete je poplavilo. Dali smo adrenalin.
i ćuti. Dobro, kažem, šta? Pa kaže, umro je. Pobogu, kolega, kako umro? Sad sam ga videla, nema 5 minuta živoga. Nemoguće. On kaže, umro. Ako je tako, idemo preko puta u prostoriju gde sam videla moje ozdravljeno dete. On kaže, nemoguće, opet, nemoguće. To je pravilo instituta. Ne možete da vidite svoje dete. Kažem, pobogu, kolega, doktori smo. Ako je, a nije, umrlo, onda mora 2 sata da bude na odelenju. Ponavlja, to su pravila instituta, ja ne dozvoljavam da ga vidite. I tom prilikom me zgrabi za leđa i izbaci iz prostorije te intenzivne nege i zaključa vrat. Naravno, tako me gurno da sam pala sestri pred noge. Sestra pita stomatologe šta se sad dešava. Pa rekao, ovaj proglasi našeg Nevena mrtvom. Kako mrtav, sad smo ga videli živo. Ništa ne možeš. Vrata intenzivne nege su zatvorena. Zaključena. Sestra me podiže, onako, bukvalno sada više onesvešćeno od jada, od bola, od muke, da ne možeš ništa. Da ti pred očima uzimaju dete, a ti ne možeš ništa. Apsolutno ništa. Niko od ovih roditelja nije mogao, ni mi koji smo iza belih mentila tada. Znate, dugo sam jurila oko instituta za majku i dete, 6 meseci, ko kuće, tražeći Borivoja Marjanovića da se suočim sa njim. Jer Mario Abinun je samo bio na specijalizaciji. Kako je posle u otvorenom pismu Happy-u napisao preko svog advokata, jer nije imao snage, obraza i čašći da se pojavi predamnom i predanom i da u 4 oka mi kaže to što treba da kaže. Što čekam odgovor 43 godine od njega. Nego je napisao otvoreno pismo uz pomoć advokata i rekao da, nisam dozvolio da ga vidi, to je bilo pravilo instituta. Da, ja sam tada bio na specijalizaciji i meni su viši specijalisti naređivali da saopštavam smrt dece, ne samo mog deteta. To znači da je on bio vesnik smrti na institutu za majku i dete. Naravno, on je završio posle specijalizacije u Engleskoj. Da li je to nagrada ili već šta, presudite sami. Što ja nisam i kolega Belojević završili u Engleskoj na nekoj klinici. Toliko o tom Mariju Abinunu, kome zaista ću pominjati ime dok god. Čak je došao na jedan simpozijum u Beograd, kad mu je ovako predsjedništvo reklo, došao si na mesto zločina posle 30 godina. Pa vi presudite šta je to predsjednik komisije mislio da kaže. Znate, ja sam kao i Jana, ali ja sam nju malo preduhitrila, napisala Tebi moji Nevene, napisala sam i Rođen da nestaneš kad su cvetali neveni i moja priča o proglašenju smrti mog sina. Znate,
kad sam 19. godine, zahvaljujući Ani, počela da prikupljam dokumenta, to je meni dovelo ponovno da se ja bukvalno razbolim od zaprepašćenja. Ja sam uvek znala da je moj sin živ, ali uvek i moja sestra takođe, koja je napisala izjavu o dešavanju tada u pretvorju tog instituta za majku i dete. I dan danas znam da je on živ. Ali papiri koji su dolazili su da prosto mi lekari, a i naravno ostali ljudi, prosto ne mogu verovati da možeš tako nešto dobiti iz medicinske ustanove. Nemojmo goću sad papire, imamo mnogo majke još. Znači, suštinu ste čuli, ona ima dokumentaciju za ovo što govori, nema straha, ne bojimo se nikoga, imate u knjizi, to piše, znači njena borba se nastavlja, ona ima još puno posla pre nego što se svi zaustavimo i namećamo. A ja bi sad zabolila Zorićku iz Bosne, iz Banja Luke, gde je ona, Milka, ajde dođi Milka, da čujete kako se to radilo u Bosni. Znači, ovo je bio Beograd, Institut za majku i dete. Može tako. Dragi naši prijatelji, draga naša rodbina, drage naše komšije, iako se daleko, vi ste nam blizu. Vidim koliko cijenite nas, majke, našu djecu. Teško mi je, ali ću valjda prestati da plačem. Ja plačem nakon 43 godine. Moje dijete je umrlo u Banja Luci, a faktički nije umrlo. Umrla je blizankinja ove potice. Da je doktorica rekla da je ona dobila strašan datum, to sam i ja, 13. juli 82. godine. Znači, to dvoje djece je zajedno ukradeno iz medicinskog centra Banja Luka. I pozivam sve naše ljude koji izare znaju i koji su na funkciji da pomognu ovim dvema majkama ojađenim koje su to doživjele. Ja sam doživjela da sam rodila blizankinje 7.7. Prvo su me odmah slagali da sam rodila 8. To je prva bila laž. Druga laž je bila 3. dan nakon dojenja moga djeteta. Oba dvije dolaze, to je blizankinja, njena rođena sestra. Da je mala jedna loša, a ovu ne daju radi predostrožnosti medicinske. Mislim tako da se izrazim. Nisam neki govornik, ali govorim sa srca, sa dnu duše moje i svih ovih majki. A ima ih još u Bosni koje gledaju, nose cvijeće, među tarasu na grobove, umjesto da zavire, da uzmu dokument i da... Stani, ja moram malo da pomognem da bi vi razumeli. Znači, njoj je rečeno da je umrlo dete i da je dete sahranjeno. Ona je platila sahranu, ima račune posle 40 godina, platila je spomenik, platila je opseg i 43 godine išla na groblje i nosila cveće i plakala na tom grobu. Da bi ponesena ovim našim pričama, tražila od vlasti u Banja Luci da se izvrši ekshumacija groba i da se uradi obdukcija onoga što se nađe u grobu. Pa ćemo to, Milka, šta je nađeno, ko je našao, kako se radi, koliko si platila i tako dalje. Šta je bilo u grobu? Ajde. Počeli smo pred samu koronu, to zadržala nas korona, mi smo stali sa tim i onda smo nastavili 31. decembra 2023. To je, trebali smo papire 6 mjeseci. Našem medicinskom centru je bilo teško da mi dostavi dokument za mjesec dana, pa sam čekala 6 mjeseci te papire, a sin koji je trebao njihov medicinski, da kažem, dokument, za 24 sata ga dobio jer im je dao 10 maraka da odu u arhivu. Za moga sina 4 godine prije toga imaju papiri u arhivi, a za moju Draganu
nema papira. Ali sam ja, majka, bila svjesna i sumnjala od prvog dana, sačuvala original papire u dječjoj peleni. I te papire imam i dan danas koje sam dostavila i Jani. I onda kad smo dobili test, to je bila velika procedura da mi dobijemo ekshumaciju djeteta. Pošto mi stari, to je 70 km od naše kuće, djecu da ne obavezujem, mi smo riješili da dijete prenesemo između nas dvoga da sahranimo. Sve smo obavili i idemo na ekshumaciju 27. maja. Kad smo tu počeli, došao je doktor patolog i rekao, tu čisto sumnjam, čim su izvalili spomenik, to je bilo ko zub dječji kad se vadi mliječni, to je tako bilo odlično urađeno. A 600 maraka su uzeli za to kopanje, jer nisu mogli da iskopaju naši momci, nego morali su grobari, njihovi. I da ne pričam dalje, ne znam cifre, glavno to je dosta koštalo. I kad smo počeli, išla je ćerka, sin i zet. I bila njihova komisija od 6 članova. Kad su uzeli da kopaju, išli su dio po dio zemlje, nema ništa. Uzeli su tu zemlju, stavili onu vreću za posmrtne ostatke i ja nisam dozvolila da se ikud nose, nek su vratili nazad u tu, da kažem, rupu. A podatke koje su uzimali, odnijeli su na patologiju i tu nije nađeno ništa. Postoji nalaz od patologa da u tom grobu nije sahranjeno ništa. A moj muž je platio i sanduk, i pogrebnu opremu, i sve je to platio i rekao, u groblju rekli, vi možete ići, a mi ćemo to obaviti. On meni to nije rekao, nego moj brat kad će umrijeti prije 6 godina da je tako bilo, jer sam vjerovala, ja sam vjerovala Bogu i doktoru, a da sam znala, ne bi svoju ovu ćerku dala u medicinske radnike, poparala bi bijele mantile. Jer su to bijeli mantili u Republici Srpskoj, u Bosni i Hercegovini radili. I ne znam šta da vam kažem, borim se i volila bi ovaj skup da mi pomogne, ako vidi ovu fotografiju, da mi pomogne, negdje je moja Dragana živa. Znači, Milka je jedna od 3 majke koje su otvarale grobove i našle ništa. Znači, jedna od 3 vrlo brzo u nekih 6 mjeseci. Ovo je znači apel za majke, oni su imali drugi fazon u krađi dece. Oni su obavljali kobajagi sahrane. Mi nismo to prošli, većina u Srbiji, a Bosna je vršila kobajagi sahranu. Znači te grobiće male koji postoje, ima i spomenici, i cveće se nosi, održava se, to je, kako se zove taj deo, Zabrđe? Pobrđe. To je jedna ovako kosina na jednom brdu, grob do groba malog. 3 su majke izvadile unutra, nisu našli ništa. Znači, savjet je za sve one koji idu da plaču na tim grobovima da rade ekshumaciju. Evo, ovo je bila Milka iz Republike Srpske. A sad bih zamolila nekog... Puno vam hvala. Nekog iz Hrvatske, recimo Janju ili, evo je Janja, zašto Hrvatice su zanimljive, reći ću posle Janjine priče, kad ona ispriča. Sad malo idem... Evo ovako, moja priča počinje, u Vukovaru sam rodila. U Vukovaru sam rodila 24.1.1990. godine. I sve je bilo u redu, dijete je normalno rođeno, normalno pored. Jeste čuli? 94. Znači, 90. Pardon. Znači početak rata. Prije rata. Neposredno pred ratu u Jugoslaviji, ajde. Porod je, trudnoća je bila uredna, porod je bio prirodan, sve je bilo normalno. Taj dan rodila sam u 4 sata i bila sam sa djetetom, vidjela sam i drugi dan su mi je donosili na podoj 3 puta. Nisam ništa primijetila da neki problemi. I taj drugi dan pred kraj, predveče dođe meni, sjećam se, došla mi je neka osoba u bijelom mantilu i rekla mi je da je moje dijete jako bolesno, da ima problema sa crijevima i da mora podhitno u Novi Sad na operaciju.
Meni je to bilo čudno. Ja sam pitala onda, pa i ja bi išla s mojim djetetom. Ne, ona meni kaže, ne, vi ne idete, samo dijete mora hitno je. I problemi sa crijevima. Nisam primijetila da je dijete ni povraćalo ni ništa. I normalno, vjerovatno su mi dali neki sedativ, ja sam to relativno mirno podnijela. Nisam se ni bunila puno. I ja sam onda ostala još 2 dana i oni su rekli zvaće oni na telefon i oni nas zovu 30.1. da je dijete umrlo i da dođemo po tijelo. I međutim, ja nisam mogla ići, bilo sam jako u lošem stanju, ja nisam mogla sjediti i otišao je moj suprug i njegov brat i još jedan bratić. I s tim ciljem da donesemo bebu, leš, da sahranimo. Kad je on došao tamo, a on u biti nije ni vidio to dijete, nisu u to doba davali da vide, jer je moje dijete drugi dan otišlo iz bolnice, ja sam ostala. Kad je on tamo došao, on to meni nije rekao, ne tek rekao kad sam počela tražiti dijete, on je, takva je priča bila, kad je on tamo stigao, oni su njemu rekli da ne može dobiti tijelo, jer bolnica sahranjuje tako malu djecu. I kaže da su mu iznijeli neku bebu, ali crne kosice, ja sam rodila svijetle, puti, plavi očiju i svijetle kose. I on je to meni tek rekao sada, nije on meni tada nije rekao. I on mene zove, šta da radim? Pa ja slegnem na ramenima, pa ništa, vrati se kući, da znaju doktori šta. Kaže, bolnica će sahraniti, ne možemo onda. On se vratio kući i meni je naš doktor dolazio par dana, davao mi je sedative i onda su meni iz bolnice rekli i bolje vam je što je umrla, kaže, ko zna šta bi bilo s njom, kaže da je ostala živa. Ali kaže, mladi ste, rodit ćete još. I onda kad sam ja kod Ane 19. godine krenula da tražim dokumentaciju, onda sam tek doživjela svašta. U bolnici sam dobila 2-3 dokumenta, tu je pisalo da je dijete urađen je RTG snimak, da je poslana za Novi Sad. I kad sam ja ispitala sve to, moju babicu ja odim. I ona meni kaže, nisu mi htjeli dati ni faksimil, ni taj RTG snimak, ni pratnju od strane neonatologa. Znači, faktički ispada da je moje dijete od 2 dana samo otišlo za Novi Sad, bez uputnice, bez pratnji. Da. I nema ni pratnje, ni ništa. I onda tu se priča završila. Ja nisam toliko ni sumnjala da se to može dogoditi. Da se takav čin može dogoditi. I normalno da sam tugovala i sad kad sam počela tražiti dokumentaciju i sve to, nešto sam našla, nešto nisam. Predala sam, ovo mi je bitno da vam kažem, u tužilaštvo u Vukovaru. Da, ne vem. Kad sam tamo došla, bila je zamjenica glavne tužiteljice Branka Tomić i ona je meni onda svašta govorila. Rekla mi je, šta vi sad hoćete, sjetila sam se ja sada, čula sam za neke novce, di sam do sad bila. Na kraju kaže, a šta, kaže, ako je i nađete, ona vas, kaže, neće htjeti, ona, kaže, sigurno živi, sretno, kaže, neće vas ni htjeti. Ja njoj kažem, pa to nije vaš problem da vi meni tako govorite. Ja tražim, rekao, to je moje dijete, ne mora me ni htjeti, ja njoj kažem. Meni je bitno da ja saznam je li živa i gdje se nalazi. I ja sam to onda, dobila da je zastarjelo i onda sam predala u Strasbourg. Ja i još 2 majke. Ja tu da gledam. Pa rekla sam, Branka Tomić. Znači, 3 majke iz Republike Hrvatske, slične priče, kad su naišle na zid u svojoj zemlji, pa i u našoj zemlji, Jane se obraćala i nama i Hrvatima i dobila odbijenicu, obratili su se Strasbourgu. Kao i majke iz Srbije. To ću malo kasnije da vam objasnim. Strasbourg je doneo presudu, odnosno zaključak, pre jedno mjesec dana, da su majke u pravu i nalaže se državi Hrvatskoj da se sprovedu istrage o tim događajima. Ali šta je važno? Ne samo za te 3 majke, nego svaka majka koja je rodila dete u Hrvatskoj, bez obzira šta se desilo s detetom, ako ga nije videla
i ako joj nisu dali to dete, i ako je umrlo, i ako nije umrlo, svaka majka ima pravo da se po toj presudi obrati državi Hrvatskoj da se sprovede istraga za njeno dete. Da bi imala pravo da to radi, morala je pre toga da se obrati državi Hrvatskoj sa pitanje gde je njeno dete. Znači, ko ne bude prvo pitao gde je dete, neće imati pravo na istragu. Eto toliko. Znači, Hrvatice su dobile ovih dana tu presudu, zato smo i doveli njih ovde. Ja sam mislila da će neko od ovih novinara iz Hrvatske doći, ali nema veze, ićemo mi tamo. Čuli ste, ona je rodila dete u jednoj državi, a sada je to druga država u kojoj je dete umrlo. Znači, nema rešavanja zločina bez saradnje između novonastalih država bivše Jugoslavije. Tužilaštvo u Srbiji radi taman jednako kao i u Hrvatskoj i taman jednako kao i u Bosni. A to znači ne radi. Znači, isto tako radi, odnosno ne radi. Tužilaštvo, odnosno afera Beba je počela 2002. godine, kada je Vesna dobila tu knjigu na sajmu. To je početak Bebi afere. Tada su roditelji, odnosno jedna majka koja se zove Zorica Jovanović, koja je zašiljila olovku drvenu, znači ne hemijsku, i drvenom olovkom polupismena napisala pismo Strasburu u kome piše da ona svake godine dobija poziv za vojsku, za vakcinu, za školu, za svoje dete koje je navodno umrlo pre toliko godina, odnosno dete koje nije dobilo dokumenta da je mrtvo. Znači, vodi se da je živo. Strasbur joj je odgovorio da mora da napiše hemijskom i da mora da napiše na engleskom. Ona je uzela neku devojčicu iz komšiluha koja je to sve prevela, napisala na engleskom i Srbija je 2013. godine u septembru dobila jednu izvanrednu presudu iz Strasbura na 40 i više strana u kojoj piše: nalaže se državi Srbiji da u roku godinu dana da odgovor svakoj majci gde je nestalo njeno dete. To imate ovde detaljno u knjizi. To je bilo 2013. godine. Srbija je odgovorila da nemamo zakonske mogućnosti, da naše tužilaštvo, odnosno naši zakoni ne poznaju kategoriju krađe beba, da to treba da se uredi, da prođe skupštinu i tako dalje. I to je trajalo do 2020. godine. 2020. godine, za 8. mart, mi smo od naše države dobili na poklon zakon koji se zove utvrđivanje statusa deteta za koje se sumnja da je nestalo u porodilištu. Šta to znači utvrđivanje statusa? Znači, Janja se javi na sud i kaže utvrdite status, sedne neki čika sudija i kaže status je nerešen. Šta to znači? To znači da mi ne možemo da rešimo. Ona u toj varijanti dobija 10.000 evra odštete za dete. U drugoj varijanti sudija kaže dete su ti ukrali. Ona opet dobija 10.000, ali to nikad niko neće dobiti. Nije država luda da sama sebi prizna da je ukrala dete. Toga nema. I treći status, da je njeno dete umrlo, svedočio je neki doktor, neki dan i nemoj više da dolaziš. Tu nema ni novaca, ni deteta. Kada je taj zakon izašao, on je u Skupštini Srbije usvojen jednoglasno. I pozicija i opozicija su glasali za njega. Mi smo vodili neku kampanju kako smo znali i umeli i vikali roditeljima: ne idite na taj zakon, prevarit će vas. Dobit ćete sudsko rešenje u kom piše vaše dete je mrtvo, kraj, finito, nema više traženja. Znači, jednom smo ga proglasili mrtvim, a sada drugi put sudski zakucano. Nema više šanse da se to menja.
Neki roditelji su otišli na sud, neki roditelji nisu otišli na sud. Oni koji su otišli na sud dobili su 10.000 evra i kraj. Nema deteta, nema traženja deteta, nema budućnosti, kraj. Velika grupa roditelja, naše udruženje, nije izašlo na taj sud i mi smo uspeli da bebi aferu izvadimo iz tog mulja i da nastavimo ovu našu borbu. Tražimo nove zakone, tražimo specijalnu policiju, specijalno tužilaštvo, tražimo sve iz početka ono što nismo dobili. Ovo je treći pokušaj. Znači, 2020. su nam zapečatili, ove godine predali smo nacrt zakona u Skupštinu koji je ušao, svaki narodni poslanik je dobio, vidjet ćemo šta će s tim biti, i 2006. godine kada je jedna grupa roditelja sa Mišom Rišovićem i ostalima podnela Skupštini zakon, odnosno zahtev, i onda se desilo sledeće. Ovo je jako važno za istoriju ove zemlje. Tada je Skupština jednoglasno donela fenomenalne mere. Mere koje nikad nijedna država nije donela. A one glase ovako. Formirati posebne specijalne jedinice u policiji da se istraži afera beba. Tačka. Druga mera, formirati DNK bazu podataka da svi roditelji daju svoj DNK, da se formira, da se traže deca, ukrštaju podaci. Treće je bilo otvoriti sve arhive u kojima stoje podaci o deci. I naravno tužilaštvo besplatno, advokati i tako dalje. I znate šta se onda desilo? Te mere koje su tada usvojene, nikada ni jedna nije primenjena. Ni jedna od njih nije primenjena. Znači, imamo odluke Skupštine koje ničem ne služe. Sad se postavlja pitanje, da li opet treba ići tražiti odluku? Šta je odluka? Odluka je odluka, odluka je papir. Ovo je odluka, evo ovo. To je ništa. Mi tražimo decu, mi ne tražimo odluke. I tako dalje, i tako dalje. Znači, problemi s kojima se mi susrećemo su izneti u ovoj knjizi, svi otprilike oni koji su bili udarni na taj naš rad, i cilj je bio da prođemo kroz taj mulj i da nastavimo jedno zdravo traženje neke istorijske činjenice ili neke istine koja je ostala iza nas, da se to nikada više nikome na ovim prostorima ne bi desilo. Ja sam duboko ubeđena da će zločini nad decom da se otkriju. Ne možemo više razdvojiti otmicu beba, ne možemo to razdvojiti od otmice malo većih beba, od nelegalnog usvajanja, od izvoza dece, od trgovina decom, od seksualnog zlostavljanja, od nasilja nad decom i tako dalje i tako dalje. Sve što je vezano za decu mora biti objedinjeno i zaustavljeno. To je nešto što zdrav razum i zdrava civilizacija sigurno neće dozvoliti da se više vodi tim kolosekom. Evo, ja se Janji zahvaljujem. Znači, majke iz Hrvatske su došle s nama. Ista je priča, potpuno ista. Sada bi zamolila Jelku. Jelki nam je priča... Ajde, može. Stani tu. Jako je teško pričati o ovoj temi, bez obzira što smo svi pričali milion puta tu temu. Ja sam imala 21 godinu kad sam se porodila. Željenu trudnoću, zdravu trudnoću, rodila sam sa punih 9 meseci dečaka teškog 4 kg i 150 grama. Verovala sam lekarima i lekari su nas vaspitali i verovatno većinu vas da su lekari drugi bogovi, da lekari pomažu ljudima i kad oni nešto kažu, sumnje nema. To znači da smo bili glupavi ili ne znam već kako da nas nazovem. Dete mi je živalo 3 dana. Sa mnom su u bolnici 3 dana manipulisali na jedan nehuman način. Porodila sam se naveče,
niko mi nije prišao da kaže da li je nešto s bebom što nije u redu. Sama sam posle nekih 12 sati od porođaja otišla kod doktorke koja je na neonatologiji i tražila da čujem šta je sa mojom bebom. Znate šta mi je rekla? Mama, beba vam je tamo u inkubatoru, nemojte prilaziti, možete vidjeti od vrata, to je nekih 7 metara od vrata, vi ste došli u bolnicu s visokim šećerom. Ja kažem, doktorka, ja sam zdrava bila, ja sam 9 meseci kontrolisala trudnoću, ja šećer nisam imala. Je li imao neko u vašoj porodici? Ja kažem, nije. Dobro, i okrene se i ode. Ja se vratim u sobu i sa mnom niko ne razgovara ni dalje. Sutradan ja opet dolazim da tražim da čujem šta je sa bebom, a ona meni kaže, došli ste u bolnicu sa visokim pritiskom. Ja kažem, ali doktorka, nisam došla s visokim pritiskom. Ja sam kontrolisala trudnoću. Moja trudnoća je željena. A ona kaže, beba vam je tamo u inkubatoru, pogledajte odavde i okrene se i ode. A ja sam mislila da sam bolesna. Da sam kriva što moje dete nije u redu. 3. dan od porođaja, u stvari 3. veče, takve stvari se dešavaju noću. Probudila me je jedna babica i zamolila da dođem u boks gde leže bebe. Nisam videla bebu, ali je doktor koji se tu pojavio, doktor se prezivao Janjić, njegova žena je bila ginekolog u dispanzeru za žene i on me je pitao da li znam šta je sa mojom bebom. Rekao, ne znam, jer meni niko nije prišao, ni jednom. Ni sestre, ni lekari, izbjegavali su me. A on mi je rekao, ovo je kritična noć, vaša beba je ostala bez kiseonika. Ako preživi ovu noć, imaće posledice. Ja pitam, kakve posledice? Biće mentalno zaostao. Ja sam imala 21 godinu. Možete pretpostaviti kako je bilo. Ja kažem, neka bude vesela, luda, zaostala, moja je. Nek preživi, ako je do vas. Ujutro su me odveli na ginekološki pregled, dali injekciju apaurina, što sam kasnije videla na